Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Danas ću vam pokazati kako na Windows 10 da instalirate aplikaciju Viber. Pa da počnemo. Uđete u Microsoft Store. Zatim gore u pretraživanje. Znači ukucate Viber. Pisat će vam, ako vam je na srpski tastatura prebačena s engleskog, pisat će vam instalira ili na engleski install. Kliknete to i sad ćemo sačekati da se instalira aplikacija. Aplikacija je instalirana, onda će vam pisati koristite Viber na računaru. Otvorite Viber na telefonu. Pod broj 2 pisat ćemo otvorite ekran menija. Pod broj 3 otvorite čitač QR koda. Kod ovaj skenirajte kod. Evo, recimo vi kliknete na ovo. Otvorite Viber na telefonu. Možete da ga povežete sa telefonom, da imate znači i na računaru Viber i na telefonu. Evo, kliknete. Korišćenjem Vibera sa desktopa računara počinje preuzimanje aplikacije Viber na vaš mobilni uređaj. I ovdje onda kliknete, skenirajte QR kod pomoću mobilnog telefona da biste preuzeli aplikaciju Viber. I onda kad ga skenirate, možete da preuzmete aplikaciju Viber. Da koristite jedno i drugo na mobilnom uređaju, tako isto i na laptopu. To je bilo sve u ovom klipu. Zapratite me na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljeni. Pozdrav, do gledanja.